Dobro jutro, poštovani gledalci, pratite Rano jutro. Meni je čast ovoga jutra da vam predstavim jednu divnu damu koju sam ja upoznala putujući na Eginu i na Eviju. Natalija Kovačević sa nama u studiju. Mnogo vam hvala što ste me pozvali i tako mi je milo da se ponovo sretnemo baš. Posle toliko godina, da kažemo godinu dana. Jeste, ali eto, juče bio Sveti Nektarije, praznik Svetog Nektarije i tako mi je drago baš što smo uspjele da se sastavimo. Jeste. Ali čuda su moguća i kod Boga ništa nije nemoguće, tako kažu. Vi i ja smo se upoznali u jednoj atmosferi, obilazeći manastire. Vi ste Srpkinja koja živi godinama u Atini i brine o našima kada god dođu tamo. Pa eto, život je tako napravio da sam živjela ja uz jednog svetog starca Nektarija Vitalisa, koji je brinuo o hiljadama i hiljadama ljudi kojima je potrebna bila zbog raznih muka, bolesti. Za svakog imao vremena i tako uz njega sam se ja našla u takvoj situaciji da... Vi ste provodili dosta vremena sa njim. On je bio svet iza života, to svi znamo. I zahvaljujući vama sam ga ja upoznala i dobila blagoslov. I nikad neću zaboraviti taj susret sa njim i neizmernu ljubav koju on ima prema srpskom narodu i koliko on pomagao bolesnima iz Srbije koji dođu kod njega. A vi ste tu bili sve vreme i prevodili i slušali priče i pomagali njemu, pomagali našim ljudima. Vaše srce je veliko? Malecko odnosno na njegovo. Šta ste od njega naučili? Pa prvo što nas je sve naučio je da bi naše molitve bile uslišane Gospodu, mi moramo da volimo ljude oko sebe. Jer ljudi oko nas su Gospod. Svi vi ste Gospod. I znači, ko ljubavi nema, on tako je govorio. Ako nemaš ljubavi u srcu Gospoda, nećeš vidjeti kad umreš. Možeš da pališ kandilo svaki dan, možeš da se moliš, ali ako ne voliš ljude oko sebe, Gospoda vidi. Kako voliti one koji su loši prema nama? To je baš najlepše u svemu. Tu je tek radost. Veća je radost kad voliš one koji te ne vole nego one koji te vole. To je baš veliki blagoslov Božji. Ja sam vidjela, na primjer, jednom prilikom sam bila kod starca i jedna gospođa je donela nešto. Ja nisam dobro vidjela šta je. Vidjela sam sveću da gori i zamolila je starca da joj pročita molitve. I ona je krenula da ga grdi pred svima nama. Mi smo svi čekali na red, jer uvek nas je bilo puno koji smo htjeli da se ispovedimo ili da tražimo neku molbu ili nešto od starca. I ona je govorila, sram te bilo, vidi, sve si zaboravio, vidi kako si sad star i sve si zaboravio, ne kaže se tako, kaže se ovako. I ona je njega sve vreme ispravljala. A on je govorio, jeste, u pravu si, zlato moje drago, izvini. Ja, mi smo svi htjeli da je bijemo, mi smo svi bili ljuti, htjeli da ga branimo. A on je nju tako zagrlio kao da mu je govorila, volim te, starče. I to mi je bila velika lekcija. Dosta ste priča čuli, dosta ljudi se izlečilo od raka. Čak je i, mogu da kažem, svetitelj Nektarije Vitalis, za mene je on svetitelj, govorio da srpski narod mnogo strada od karcinoma i da se on mnogo moli srpski narod. On se i sad moli za nas. Znate kako? On je dao zaveštanje svom nasledniku, duhovnom čedu, arhimandritu Vasiliju Makrisu, da na svakoj proskomidiji, na svakoj liturgiji mora da se jedna čestica bude za srpski narod, za sveštenstvo i narod. Za naše spasenje, za spasenje naše crkve. Jeste. Svaki dan se mole za nas u Kamarizi. Kamariza ili Kamariza? Pa Grci kažu Kamariza, ali može... Naši kažu Kamariza. Da, kako hoćete. To je mesto gde je sad upokojeni, blagopočevši starac Nektarije Vitalis izgradio crkvu posvećenu Svetom Nektariju. Ko ne zna žitije, eto da ga malo uputimo, da kažemo kako je ta crkva nastala i kako je zapravo Sveti Nektarije Vitalis postao, da kažem, svojim primjerom i životom Nektarije i kako se iscelio s pomoć molitava Svetog Nektarija kod kojeg idemo i kojem se molimo u Grčkoj. Da, starac Nektarije od rođenja
je zavoleo crkvu Gospoda i maltene sa 5 godina je pred ikonom Gospoda rekao da želi da mu služi, da bude monah ili sveštenik. I odlaskom na Eginu radio u jednoj berbernici sa 15 godina kao pomoćnik i ti gazde su ga odvele na Eginu na grob Svetog Nektarija još 60. godina, pre 60, sad nije ni važno, bio jako mlad. On je rođen 30, znači 15 godina, 45. Znači vreme je maltene po završetku Drugog svjetskog rata. Odveli su ga, tad još Sveti Nektarij nije bio proglašen za svetitelja, ali svi su Grci znali da je on sveti. Svi su odlazili u njegov grob i on je bio... Kao što sad znamo za starca Nektarija Vitalisa. Pa ne znam da li ste vidjeli video za starca da 48 sati posle upokojenja... Ruke su bile potpuno mekane. I tople. Topo. Bio je topao kao da je živ. Eto. Nije se upokojio ni u našim srcima, ni u našim sećanjima, a ni molitvom. Dakle, on je došao bio je na Egini, grobu. Bio je na grobu i pitao je Svetog Nektarija, ako si svet, reci mi da li ću se zamonašiti ili da idem drugim putem. I on mu je rekao, da, dete moje, ti ćeš se zamonašiti i dobit ćeš moje ime Nektarije. I on je odmah pobegao u manastir i u manastiru Svetog Meletija se zamonašio i dobio ime Nektarije i krenuo da služi Bogu. Međutim, jako bio slabog zdravlja i kao mladić imao šlogove, kako se kaže na srpskom, moždane udare. Tako da su ga poslali u Kamarizu. I on je tu služio u hramu Svetog Konstantina na groblju, maloj crkvici, kad mu se javio Sveti Nektarij i rekao, dete moje, ti ćeš mi sagraditi hram. Tako da je on pitao kako, on kaže, pa imaš tvoj nadgrudni krst. Prodaj ga i on je tako i krenuo da gradi hram Svetog Nektariju, što je prodao taj krst i polako se napravio je velelepan hram Svetom Nektariju. Međutim, kada nije ga još bio završio, uvek se molio Bogu, Bože, daj mi da završim ovaj hram i da mogu da služim liturgije i služit ću narodu od ujutru do uveče. I tako je bilo. Od 7 ujutru, jedva je čekao od sunce da se, do 2 ujutru bi se molio, onda bi legao da spava i jedva je čekao kao lav u kavezu, čekao je da svane, da uđe u hram i od tog momenta kada sunce izađe do uveče, dok ima naroda, on je svakoga primao, svakoga. Takvu ljubav je imao prema svakome, znači nije se umarao. Nikad mu ništa nije bilo teško. Ništa. On je u poslednjim godinama svog života ležao u krevetu i vi ste nam pričali da on izgubi snagu. Ali kada dođe grupa, kada dođu ljudi iz Srbije sa puno ljubavi prema njemu, on kao da dobije neku veliku snagu. Jeste. Dešavalo mi se da odvedem ljude sa temperaturom 42 i oni mene svi grde i kažu, Natalija, nemoj, ubićeš ga. I on samo otvori oči i kaže, pustite Nataliju i ja uđem. Sjećam se, bilo jedno dete bolesno, bebica mala. Došli su, stranci su iz Belorusije, žive u Beogradu i tu bebu i mene bilo sa sramota da pitali su me da li će starac da primi. 3 dana pre toga starac je bio zdrav. I ja sam rekla, dođite, izvadili su kartu i došli. Starac od jednom visoka temperatura, ne primaju niko ne može da priđe. I mi smo ušli s tom bebom, on je bio onako zatvorenih očiju, ali držao je krst, bio je se spremio. I samo kad sam rekla, starče, došli su i on je podigao oči i krstom zakrstio, pročitao molitvu i samo je ovako. I nisu mogli da ga provude. Hoću da kažem koliki je to napor bio da pročita tu molitvu iz ljubavi. Koliko je ljubav zapravo jaka. Jeste. Ali još jedna stvar koja je mnogima neverovatna. Mnogi ljudi komentarišu, ma daj, nemoguće ovo, nemoguće ono. Kod Boga je sve moguće i ja to često ističem i doživela sam mnogo puta u životu, ali jedno svedočenje o njegovom životu je i da se on upokojio, odnosno on je umro, pa se vratio. Tačno to da se na Vaskrs... Da vam samo kažem, nije se to samo njemu desilo. Ja sam došla u hram u Kamarizi kada su upravo javljali da je dete vaskrsnulo u bolnici. Jer mama tog deteta je zvala hitno, stače, u komi je, gubi se, rekli su nam da umire. Molim te dođi. I on je uzeo mošti Svetog Nektarija i krenuo, uvijek je bio, obilazio sve bolesnike, išao u zatvore, pomagao svima, čak je
je i venčanice skupljao za devojke koje nemaju, i miraz, koje nemaju novca za svadbu i ostalo. Kad sam ulazila po tike, ono sve vise, u magazin, sve vise venčanice. Po 7 tona ulja je skupljao svake godine za siromašne i ostalo. I on se sve vreme molio i nosio je mošti. Kad je došao u bolnicu, lekar je već upisao da se dete upokojilo. Roditelji nisu pustili da uđu, izveli su ih napolje i samo odjednom starac se pojavio sa moštima i u tom momentu dete je vaskrslo, proživelo, da i doktori nisu verovali. Kako se otac, to je starac Nektarije Vitalis, kad se upokojio, koliko dana je bio... Nije bilo to dana, to je bilo nekoliko, ne mogu da... Sati. Da, nije, možda i manje, da. Bilo je na Veliki petak 2015. godine. Na Veliki petak, jer uvijek na Veliki petak on je nosio časni krst, skidao je Gospoda sa časnog krsta i sve majke, pošto puno dece izgine u saobraćajnim udesima na motorima, i dolazile su kod njega i on je tako to uveo. Ona bi donosila izvezena lepa ta bela platna i onda bi Gospoda uvili u to i starac je nosio taj časni krst na leđima i u tom momentu on je umro dok je nosio taj časni krst i odveli su ga i doktor je konstatovao smrt. Već su krenuli da ga preslače. Kada se on posle izvesnog vremena otvorio oči i probudio, a ruka mu je bila na ikoni Svetog Nektarija, pošto mu njegova kelija, videli ste, i kuhinja i sve u ikonama. I u tom momentu, i onda on čutao je, nije govorio mesec, dva, onako nas je gledao, molio se, više bio na onom svetu nego u ovom. I onda nam je rekao da je kao u nekom liftu otišao gore ka Gospodu, da ga je sačekao Sveti Nektar i da je bio pred prestolom Božjim. I pitao je Gospod Svetog Nektarija, poznaješ ti ovo čedo? On je rekao da, molim te, toliko njih se mole za njega i treba im pomoć, pomaže, mnogo pomaže ljudima. Molim te učini da se vrati, još nije završio svoj ergo, kad si kažu, svoju misiju na zemlji. A stvarno svi smo samo se molili da nam živi i on je uvijek to se žalio. Zbog vas sam ovde, inače mi je mnogo lepše da ode Gospodu i ovde se mučim zbog vas, ali vidim da... Ali je ljubav pobedila i tu muku njegovu i starost i sve. Ali da se to nije desilo, ja ne bismo sedela ovde. Ne bismo se upoznali, ne bi me Gospod udostojio da ja dođem, priđem i dobijem blagoslov od takvog čoveka i svetitelja. Jeste. Slava dragom Bogu. Pa on nas je ispojio sad, verovatno. Vi sad i dalje misionarite. Vi imate vaš zadatak. Gospod mi, tako da, ja evo, nikad ništa ne znam šta će biti sutra, ali uvek što dođe, što vidim da je od Gospoda, uvek to prihvatim. Kako naši ljudi dolaze do Egine? Jel vas kontaktiraju? Da, dolaze dosta grupa. Sve isto kao da je starac živ. Znači, svi dolaze u Kamarizu. Desila su mi se 2 čuda. Ja sam doživela 2 čuda na starčevom grobu. Da je jedna devojčica koja je bila slabovida. Morali su roditi da vode. Samo 10% je videla. Ona počela da viče, ja vidim, mama, ja neću više nosim naočare, skinula je naočare i mi nismo verovali. I onda smo rekli, koje boje zastave? Ona je rekla žuta. Pre toga i na fotografiji se vide, mi svi gledamo u kameru, ona gleda dole. I onda smo rekli, a gde je Kelija Starčeva? I ona je, ja za njom, i baš sam videla kad je ušla u Keliju Starčevu, poljubila je, gde je fotografija Starčeva, pošto je bila fotografija, pa cveće, pa ikona, pa sve. I tačno je poljubila starca i prekrstilo se dete i onda je rekla, tata nosi plavu majicu i tu smo svi plakali. Takva je radost bila. Suze i ljubav u srcu. To ko nije osetio ne može da prepriča. I te stvari se stvarno doživljavaju u određenim trenucima. Pored svetih ljudi, jeste, pored svetih ljudi. Znate šta, ja kad uđem u autobus, kad dolaze autobusi, ja uđem u neku atmosferu i osjećam tu neku muku, težinu, svi ćute, svi su sabrani u sebi, misle na svoje muke, probleme, svi su došli zbog nekoga, zbog sebe ili bližnjeg. I kad se dođe ili na Eginu ili kod starca,
svi čavrljaju, svi su radosni, svi se vole, svi onda primeti onog pored sebe, pa se zavole, pa su to drugarstva i prijateljstva. Potpuno drugi ljudi izađu odatle. Prosto svetitelji Gospod uzmu njihove brige i problemi, njihovu muku i mnoga čuda su se desila, mnoga. Evo, reći ću vam, juče sam baš, zato sam svetila žiža jedna, podsjetila me nije neko čudo na milion čuda što biste rekli sad da ubedim ljude u čudo, ali mora prvo vera pa onda da se desi čudo. Eto, ta žiža kad je krenula prvi put u tim prvim grupama za Eginu, ona je ponela novac, nije imala novca i pozajmila je 230 evra, toliko je koštala ta prve grupe koje su išle Egina iz Kamariza i Evija, Solun. I ona je rekla, Sveti Nektarije, eto, ako ja uspem, ako mi ispuniš ove 3 želje, ćerke da se uda, sin da se zaposli i tako 3 imala želje, ja ću ti doneti taj novac što sam ti obećala, a pozajmile pare za put. I ja sam imala na promociji knjige o Svetom Nektariju, govorila sam o starci o Svetom Nektariju i ona mi prilazi i kaže, evo vam 230 evra. Meni je Sveti Nektarij ispunio sve što sam mu tražila. Mislim, to je Gospod u svetima svojim. I kaže, evo vam 230 evra za hram Svetog Nektarija u Valjevu. Kaže, toliko sam mu obećala. Mislim, nije neko čudo, ali juče smo se sreli na proslavi Svetog Nektarija u Valjevu, u hramu Svetog Nektarija u Valjevu. Vi ste dosta uticali i da kažem, svojim zalaganjem i posredovanjem da stignu mošti i da se i ovde nekako ljudi isceljuju. Ne može svako da priušti sebi da ode u Grčku, ali eto, Sveti Nektarije je prisutan i u Srbiji. Kako da ne? Meni je rekla igumanija na Egini da, kaže, Natalija, vas su proganjali, vas Srbe su proganjali kao Svetoga Nektarija. I zato vas Sveti Nektarij usvojio od onog dana kad su krenuli da vas bombarduju. On je vas usvojio, vas Srbe usvojio. Zato Srbi sad toliko dolaze. Zato što oni osjećaju tu njegovu ljubav i zaštitu. I on se sad neprekidno moli. On je toliko naš zastupnik i predstavnik pred prestolom Božjim i moli se za sve nas Srbe jer to mi je baš ona tako rekla. I oni osjećaju, kaže, dolaskom Srba osjećamo veliku blagodat. Mi osjećamo veliki blagoslov Božji u manastiru. I stvarno Srbi. I to je ta ljubav. Ja moram da pohvalim. Imamo jednog sveštenika iz Švajcarske koji je supruga, imala je tumor na štitnoj žlezdi i došli su, zvali su me ako mogu da im pomognem da idu u manastir i ostalo i oni su prespavali pred operaciju, znači tumora koji je bio ne znam koliko santimetara, u Švajcarskoj živa, on je tamo sveštenik i kad su uradili, znači mora pred operaciju ponovom snimaju i nisu ništa našli su samo kao pola pirinča okoštane mase koju su samo skinuli, znači štitna žlezda je ostala cela, nikakve hemoterapije, ništa, nikakvih ćelija raka, ništa i ono tog čuda što je doživeo. Odmah me posle 20 dana zvao, kaže ja dolazim sa grupom, kaže ja moram da dovedem ljude da vi upoznaju Svetog Nektarija. I onda mi je donio do sad 5000 evra, uspeo je da skupi i zahvalnosti Gospodu i taman radili su konake, pošto su, ako se sećate, konaci su bili 50 kreveta u jednoj prostoriji. Njegovim novcem je to ubrzano jer su to podelili u male kelice po 6 kreveta i sa prozorima predivno, sa njegovim novcem. Nisu imali ni za prozore, spavali su ljudi sa najlonom, baš je bilo hladno i on je taman dao novac da se to sve lepo zatvori i oni zahvalnosti u tim kelijama ima poneka ikona Svetog Nikolaja Velimirovića, Svetog Ave Justina, tako da smo baš prisutni na Egini u svetitelja onako kao njegova deca. Meni je drago da nas je Bog spojio. Kažu, svaka bolest je poseta Gospodnja i kažu, bez nevolje nema bogomolja. Nažalost je tako. Ali mi je drago da smo se vi i ja upoznali i da ste vi ispričali bar mrvicu onoga što se dešava. A to ne može da se opiše. To ne može da se kaže rečima. Pa ne može, baš su takva čuda da i ja u početku nisam mogla da poverujem u ta čuda. Pa i kod starca Nektarija, tolika čuda da je to stvarno... Ja, pošto sam morala to sve da vidim da bi poverovala, to je moguće. Sve je moguće. Ja verujem sad i drugima da je teško da to veruju. Baš smo bili na Egini, kada sam vas i upoznala, i bila je jedna divna porodica iz Beograda. Imali su problem, srednja ćerkica je bila bolesna i nisu znali, a nisu ni pitali gde se nalazi taj čuveni krevet u kom je Nektarije spavao, Sveti Nektarije.
da se tamo pomole, da dete ozdravi. Međutim, najmlađa devojčica je malo bila nestašna, ona je pala, udarila glavicu i ja sam to videla, dete je počelo da plače, i rekla, ajmo brzo, brzo, gde je krevet Svetog Nektarija, da prisloni malo čelo, prestaće da je boli. A ona me gleda ovako, žena, i kaže, pa mi taj krevet tražimo, ali nikako nismo mogli da ga nađemo. Tu kelicu koju je on boravio. Tako da, eto, kroz jednu situaciju onako koja je malo, da kažem, neprijatna, dete je palo, eto, meni je palo na pamet, hajde da detetu prođe, i onda su otišli zbog ovog drugog deteta koji je imalo zdravstveni problem. Na primjer, meni se desilo da dođem na Eginu, da tražili su mi ulje za jedan manastir, sveto ulje iz kandila Svetog Nektarija, i desilo mi se, i ja sam onako brzo došla da uzmem da bi im poslala, i vidim dvoje ljudi, onako sede ko na onoj slici Adamov gostoljublje, Svetog Avrama, kao tri angela, on Rubljova, onako sede njih dvoje onako skrušeni, i ja im priđem i kažem, jeste li bili, vidim da su stranci, da li ste bili u keliji Svetoga Nektarija? A oni kažu, no. I ja kažem, majte sa mnom, oni pošto me viču sestre, a Natalija, ajde dođe ti otvorimo keliju. Ja kažem, majte brzo sa mnom, i mi uđemo u keliju, izađemo posle, ja im sve objasnim i tako, stranci iz Rumunije su bili, i oni meni kaže, mi bismo toliko želi da idemo kod Svetog. Ja kažem, otkud vi ovde? I oni mi objasne da mnogo se poštuje Sveti Nektarij u Rumuniji, da svaka bolnica ima sad ikonu Svetog Nektarija, i da su htjeli da obiđu Svetog Jefrema, ali nijedan taksista nema ni prevoza, ni taksista neće da ih vozi. I nemaju valjda toliko para, uglavnom. Ja kažem, podvešću vas ja slikala neku ikonu i toliko sam bila, bolela me leđa, rekao, baš lepo da vodim ljude u manastir. I odvedem ih u Svetog Jefrema i ona mi kaže, Natalija is my guardian angel, kaže mom drugu koga sam isto povela. Kaže, mi smo se molili na grobu Svetog Nektarija da nam pošalje anđela koji će da nas odvede kod Svetog Jefrema. Toliko nam je bilo žao jer smo se vraćali preko sutra. I mi smo tamo seli posle te molitve kada si ti nas pitala i odvela nas kod Svetog Jefrema, i oni su plakali. I mogu vam reći, ja sledeći put kad sam otišla na Eginu, sve se čudim, rekao, otkud sad Sveti Jefrem i Sveti Nektarij. Kad ja pogledam u kapeli, na grobu Svetog Nektarija ne izlazi je ikona Svetog Jefrema, i u hramu gde su mošti Sveti Jefrem. Eto, ništa nije slučajno. Ništa. Draga moja Natalija, ti ćeš biti još malo u Beogradu. Želim ti da uživaš u Beogradu, Valjevu, u Srbiji, da mi dođeš što pre. Ja bih voljela da, kada sledeći put budeš došla, da nam dođeš sa novim pričama, da se desi nova čuda kao svedočenje o životu našeg sada blagopočivšeg starca Nektarija Vitalisa, ali i Svetog Nektarija koji nas sve čuva. Hvala. Evo, ja bih samo da kažem za malu Milicu, pošto vam nisam rekla neko čudo, eto, tako da baš mala Milica koja je rođena sa cerebralnom paralizom, znači dete koji nikad sa 6 meseci su primetili da je bolesna i da ne može da sedi, i doktori su rekli da može čak i da ogluvi jer je težak oblik cerebralne paralize, i ona kad je došla kod starca već je bila velika devojčica i majka je nosila u ruci. Svi su je zapamtili na Egini jer oni su svi tako, imaju ljubav tu prema bližnjim, i uvek me pitaju šta je sa ono što je mama nosila u ruci. I kad je ušla kod starca, starac kaže, on je sve peo pesmice i kaže, ti ćeš meni doći nogama sama sledeći put. I stvarno, posle toga kad smo obišli sve manastir i otišli poslije na Eginu, ona je tamo napravila nekoliko koraka, pored groba, prohodala, nikad nije mogla ni da sedi. Majka je stalno rukama. I onda otišli su kod doktora i doktori su utvrdili da može da se terapijama stanje i sada hoda. I bila mi je, kad sam jednom bila na Ubu, bila je u prvom redu, ja sam se rasplakala. Ovako je, bila je posle toga 3 puta. Sama hod, nikakva kolica, ništa. Znači, samo ovako moraš ponekad da je držiš za prstić kad se umori. Dok ne ojači. Da. Sunce malo. A najbolji đak bila u razredu. Eto. Hvala vam puno. Hvala i vama na pozivu. Želim vam sve najbolje i poljubite jednom grob starca Nektarija Vitalisa i Svetog Nektarija u moje ime i u ime naših gledalaca, jer sigurna sam da će svima ta blagodat značiti. Hoću. Odneću u malu saksiju sa cvećem, uvijek je govorio, voleo je cveće i uvijek nam je govorio. Eto tako. Vidjet ćemo se vi i ja da namenimo jednu saksijicu, a vi, poštovani gledaoci, namenite nekom za koga vas srce vuče, učinite dobro delo, živite u ljubavi, jer samo ljubav može sve da prevaziđe.